Bok ekipa, ja sam Klaudija, a vi gledate The Legend kanal i za današnji video sam pripremila jedan skeč. Skečeva nije bilo jako dugo, svi moji zadnji videe su onak sitni top videa i dosadni, znam. Ali danas sam pripremila neke jako posebno, naravno vidite po naslovu, tipovi youtubera. Da se razumijemo, nikoga ne vrijeđam, samo sam pretjerala. Doslovno je sve za zabavu, znači pretjerano i zabava, nemojte misliti da nekog vrijeđam. Ne vrijeđam nikog, ne hejtam nikog, nije protiv nikog, samo sam došla na ideju, zakaj ne, da. Uglavnom, zapratite me na Instagramu, kliknite zvonce, pretipke, subscribe, da vam dolaze obavijesti kad izbacim novi video. Ovaj intro je jako brz, ali mora biti čim prije i čim brže gotov da možete uživati u video. Zato, ajmo na video. Gdje smo? Gdje smo? Ne remi se, dosta mi je. Odustajem od igrica, odustajem, ne, odustajem. Bok, draguljčići moji, dobrodošli u moj novi giveaway, jeeej! Morate me zapratiti na Instagramu, TikToku, Snapchatu, Twitteru i bilo kojim društvenim mrežama koje znate. Uglavnom, nagrade koje možete dobiti su profil od 10.000 pratitelja na YouTube-u, znači već ćete biti onak poznati ko ja, da. Onda možete dobiti ovu iskorištenu svijeću koja miriši na jagode i šumsko voće, znači svijeća je jako kvalitetna. Kupila sam ju u... da, malo je čudna, evo ja ću vam sad izbliza pokazati, znači vidite. Ovo se zove Vulkan uzorak jer je korištena. I posljedna, ali najbitnija nagrada je tikvica. Znači, ovo su jako zdravi vitamini. Mislim da ne moram ništa posebno objašnjavati. Jako je tvrda, ali to znači da je jako zdrava. Naravno, možete s njim nekoga paliti po glavi ili jednostavno možete jesti ko jabuku, krušku. Zato krušku, by the way. Uglavnom, nadam se da vam se nagrade sviđaju, ako vam se sviđaju, lajkajte ovaj video, zapratite me na svim društvenim mrežama kao što sam već rekla, napravite sve što sam rekla i vidimo se kad neko svoji ovo, pusta! Hi ekipica, da, to sam ja Klaudija, vi gledate moj make-up tutorial. Danas ću vam pokazati što sve koristim od šminke za ovako predivno lice. Znači ovako, ovdje imam neku šminku koju sam našla, ne, ja sam našla mamino kuferu, fuck. Danas imam ovdje šminku koju sam našla koja u svojoj ladici, ona je tamo kao što vidite, da je otvorena. Znači ovo jako često koristim. I nadam se da će vam se danas sviđat moja šminka, znači nije uopće puno, naravno da ne treba nešto puno naspram ovako lijepu lica. Uglavnom, ovdje, evo vidite, da, znači super je kadar, tako, da, znači tu imamo esence, Sun Club Matte Bronzing Powder, lighter skin, znači to vam ide na kožu. Što vidite, novije, jer sam već ovako je tri potrošila i mislim da je stvarno super i kvalitetan je, malo se ne paše uz moju boju kože, ali piše mi na svjetlju kožu, tako da nadam se da vam se ovo sviđa. I slobodno možete kupiti neke od ovih proizvoda jer mislim da je to najnormalnija stvar i mislim ako sam vam ja toliko idol i volite me gledati, slobodno si kupite ovaj highlighter ili ove kamenčiće i bit će vam savršeno za kožu. Pusa velika! To je dosta. Moram ovo obratiti mama prije nekaj me ubije. Uglavnom da vam pokažem, već sam odpakirala, naravno nisam mogla čekati. Dobila sam nove slušalice, to jest uzela sam si najnormalnije nove crne slušalice. Jako su dobre, nadam sam iskreno da sam se udjerala, ako ja sam uprostite.
mogu se ovako savijati, što je jako, jako dobro, to je samo ova strana više jer kabel je takav. Stvarno su jako praktični, jako su dobro, imaju jako dugačak kabel, što je dobro. Tako da, dobro su za montirati, ovo je jako mekano, kod editiranja videa su savršene. I naravno, marka je S-Box i stvarno su super, tako da nadam se da vam se sviđa, pišite dalje u komentare. Inače imam ovu četkicu za zube koju sam kupila novu, naravno istrošena je, ali je lijepe zelene boje, kao što vidite ovdje je već korištena i neko je koristio, ne znam, uglavnom marka je Aquafresh, naravno sve to je Aquafresh jer ipak je zubna pasta, jako se lako savija, već je iskorištena, ali dobro nema veze. I to je bilo, to nadam se da vam se sviđa, svako ne zaboravite like, share, subscribe i vidimo se u novom videu. Bok! Bok ekipa, dobrodošli u još jedan moj kolekcionar video. Kolekcionar video, da, znam, nije ga bilo dugo. Pošto nisam znala kada snimam, stvarno nisam, danas budete gledali moju kolekciju kablova jer su to svi htjeli na mom Instagramu. Uglavnom, prvo imamo ovaj kabel. Samo da odložim ove sve. Da, ovo je jako često korišten, no koristim ga za kameru, zato je crveno, onaka kamera, snimanje, da. Onda imam ovaj koji je nekak čudan. Ima ovo debelo, samo zato, znači, to je jako duga priča i to je malo informatički, pa ne znam da bi shvatili, ali dobro, ispričat ću vam. Znači, ovo je dodatna baterija koju vi kad uključite... To sam jer uključiti ovdje. Uglavnom, to je taj kabel i zadnji kabel koji imam je ovako zeleni, zamotavno zelenu gumicu, sve motite u gumicu kablova, inače će vam biti katastrofa za petlje, ono, pogotovo kad stavite u džep. Ja svoje kablove nosim sa sobom na svako putovanje, iako mi ne trebaju, ali jako je dobro uvijek imati rezervu, iako je svaki za neki drugi uređaj, ali dobro. Ima zelenu naljepnicu, što znači da ja ga koristim za semafore, da kontroliram s njima. I to nam se sviđa video, like, share, subscribe, vidimo se u nekoj drugoj kolekciji, bye! Ja sam vam tati to vratim kak je bilo, inače me tata mu ubio, pa sam mu to sve prčkala, nemam pojma za kaj je ovo. Bok, društvo moje najdraže, danas smo došli do 10 subscribera, ja vam ne mogu opisati koliko sam ja sretna, znači... Evo, to se mi ide na oči. Alba. Koriću si maskaru. Možda nas je toliko puno, htjela sam pokloniti svog najdražeg medu. I napraviti jedan veliki meetup. Znam koliko nas puno bude. Stvarno 10 ljudi je jako velika brojka. Evo opet. Pričao. Stvarno, nikad nisam mislila da ću dogurat do ovako velike brojke i drago mi je da ste uz mene i da me podržavate. Uglavnom, ja sam ovog medu dobila od svog dečka i mislim da je vrijeme da ga dam dalje. Tako da, napravit ću vam velike giveaway jer vas je stvarno puno i podržavate me. Hvala vam na tom, stvarno hvala. Ljubim vas sve puno, ovo je jedan veliki video zahvale, nadam se da će nas možda već idući mjesec biti 20, ali eto, toliko od mene, pusa velika i vidimo se u nekom idućem videu, a uskoro javljam informacije za meetup. Znači ja sam stvarno popularna, skupila sam 10 ljudi. Naravno da te niko ne bude svojila, ali ona... Nemam više ideja. Mogla bi snimit pjesmu. Ali čemu? Zavjesa, o zavjesa, ne trebaš mi u životu. Ovo će biti hit. Ja ću snimit pjesmu koja će se zvati Tužan život, bolja zavjesa. Idemo se bacit na pisanje. Znači, treba će mi to, treba će mi zavise, znači u cijelom spotu želim zavise. To morala bi javiti svom menadžeru da mi nabavi par zavisa. Mislim, ove bijele su okej, možda bi plave, ali crne bile bolje ko moja duša.
ali dobro, to će biti hit, naravno, bit će prvo trending s tom pjesmom. Mogu se ovako motati još. Da, savršeno. Biće to hit. Ekipa, nadam se da ste uživali u ovom videu, možda ne traje baš pretjerano dugo, ali nadam se da vam se sviđa, da ste se nasmijali. Skečevi će biti možda sad redovniji, jer stvarno puno sam snimala videa koji su bili onak sit and talk videi. Tako da sad će možda izlaziti puno skečeva. Ako imate kakvu ideju za tipove, slobodno mi pišite u komentare, budem probala snimiti. A za ovaj video ne zaboravite lajkati, komentirati, subscribe-ati se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Bok!